New York Times izveštava o novim znacima pripreme Moskve za nuklearno testiranje. Prema zvaničnim izvorima, Moskva je na bazi na Arktiku izvela najmanje 13 testiranja perspektivne podzvučne rakete Burevestnik ili Skyfall. Po svojim karakteristikama, raketa je bliska X-101, ali ima mnogo veći domet leta, preko 20.000 km. Ova raketa omogućava Rusima ne samo da udare po drugim kontinentima, već i da izazove snažne manevre izbjegavajući svu protivvazdušnu odbranu. Prema navodima Amerikanaca, Rusi su uspešno testirali raketu Skyfall. Radi se o raketi sa nuklearnim bojevim glavama koja može nekoliko meseci da kruži oko zemlje u režimu patroliranja. Ove podatke su Amerikanci dobili zahvaljujući izviđačkom avionu RC-135B koji je izvršio 2 osmatračka leta na Arktik odjednom. Trka u naoružanju je počela. Moguće vrlo da se radi o spremnosti za nuklearni Armagedon broj 1.